To je jedna prekrasna ženkica koja je par puta bila šampion, izuzetne anatomije, prekrasnog izgleda, jako lijepe boje, ogromne veličine, ima oko 8 kg, ona, to je za orijaškog šarca dosta velika kilaža. Jednostavno su ti kunići jako teški za uzgoj i to je sad strašno mi je draga zbog toga što je ima te prekrasne točke, veličinu i ovo. Dosta je živahna, pa se želi s menom svađati, pa moramo biti malo oprezni da ne ugrize, jer hoće neki kunići hoću ugristi, neki neću. Dođi mala, ajde, bravo. Sad probal složiti baš onak kak mora na izložbi stati. Pa možda bude uspjela slika onak. Dobro.